U Beogradu ima tri puta više stomatologa koji rade privatno nego u domovima zdravlja. Iako su cene usluga više u privatnoj praksi, građani češće na intervencije odlaze kod njih. Ipak, prošlog vikenda više od 5000 građana širom Srbije otišlo je na besplatnu proveru stanja zuba u domove zdravlja. Dok meštani Leštana i Vinče čekaju da se izgradi obećani dom zdravlja, na mestu gde je predviđen, odmah pored sadašnje ambulante, nikla je deponija. Nije prvi put da će iz budžeta opštine Grocka morati da se izdvoje sredstva za čišćenje, ali brži su oni koji prljaju od ovih koji moraju da čiste. Ako ste ovih dana šetali po centru Beograda, mogli ste da primetite neobične mozaike u pukotinama na asfaltu. Sonja Stričević, sličan način su umetnici, vlasnici lokala u najpoznatijem sokačetu u Beogradu Čumićevom, ulepšali prostor sebi i drugima. Ovaj tržni centar je bio pred rušenjem, ali je grupa mladih entuzijasta odlučila da ga pretvori u umetnički sokak. Serija Nobelovac od sutra na prvom programu RTS-a. U njoj je opisan život Ive Andrića od trenutka kada je saznao da je dobio Nobelovu nagradu do povratka sa ceremonije u Beograd. Sa nama je scenaristkinja Jelena Mijović i glumac Vladan Gajović koji glumi Rodoljuba Čolakovića, velikog prijatelja Nobelovca. Dobar dan, hvala vam što ste došli u Beogradsku hroniku. Dobro. Ajde prvo pitanje za vas. Gde ste sve tražili građu i šta vas je iznenadilo kada ste saznavali stvari života Ive Andrića? Znali o bojici dok ste pripremali ovu ulogu? Ili ima nešto što vas je iznenadilo? Mm. Mnogi gledaoci sećaju, živo se sećaju. I postoje razne, pa najvećeg prijatelja Ive Andrića. Šta ste saznali priče o njim? Pa meni jeste teško, ali meni je vrlo interesantno. Mnogo... Bar ja, meni je trebalo vremena da upoznam Andrića kroz... Sam je posao. Jel ima bar malo treme, znam da imate tremu pred predstave u pozorištu, jel ima bar malo treme, samo kratko. A bude, bude. Pošto ste došli u Beogradsku hroniku, radujemo se, konačno vidimo seriju. Sutra na RTS-u. Hvala. I za kraj slika koju nam je poslala Jasmina Andrić iz Vrčina. Ona nam piše, kod nas sve može, pa i lubenica u oktobru. Seme je slučajno palo u pukotinu na stepeništu ispred kuće. Inače, uopšte ne sade lubenice, imaju samo stabla trešanja. Prošlo leto, kiša pada, ako vam se prijela lubenicu, još možete da pronađete u prodavnicama. Po malo višoj ceni do duše. Za trešnje ćete morati da sačekate proleće. I lepa je i ova kiša. Uživajte u vikendu. Vidimo se ponovo u ponedeljak. Ne menjajte kanal, na pravom ste mestu. Hvala vam što gledate i Beogradsku hroniku.